Evo, braće i sestre, čuli smo pouke 20. mandata, čuli smo iz dela apostolskih i čuli smo dva evanđelja. Pošto je malo vreme za ovu propoved, mi ćemo samo pričati o ovom prvom evanđelju, o iseljenju slepog od rođenja. Zaista je ceo svet bio kao slepac, dok Gospod nije došao u svet, dok se nije Bog oplotio kao čovjek i došao među nas kao Bogo čovjek. Ceo svet je bio slepac. U ovoj priči tako poučeno je, koja počinje tako što apostoli pitaju Gospoda ko je sagrešio, on ili rođeni njegovi pa da se rodio slep. A Gospoda pouči i njih i nas, kaže, ni on, ni njegovi roditelji, nego da se pokaže sila Božja i slava Božja na njemu. Tako da i mi ne treba stalno tako da rasuđujemo. I u onoj priči o Samarijanu, kada je čovjek bio ranjen i ostavljen na putu, kaže, prošao je sveštenik, pogledao i prošao, osudio ga. Rekao je, vjerojatno učinio neko loše delo, a sad plaća svoju kaznu i nije mu pomogao. Da mi tako ne činimo i da ne osuđujemo odmah. I uglavnom, Gospod je došao do slepca i kaže, pljunuo je na zemlju i napravio blato od prašine i pljuvačke i pomazao mu oči. U dva, tri druga slučaja Gospod nije ništa učinio, samo je rekao slepcu da progleda i on je progledao. A zašto je Gospod činio takve stvari? Zato što smo mi slabi i što smo navikli da se kroz nešto materijalno, kroz neki lek, da se iscelimo. U ovom slučaju Gospod je tako postupio i pomazao mu oči i rekao, idi u banju koja se zove Siloam, ili što znači poslan. A zašto se ta banja tako zove? Zato što je Jerusalim jedan put bio opsednut, i danima nisu imali, što kaže, hrane i vode, i onda se prorok Isaija pomolio i stigla je voda, Gospod je poslao vodu i zato se taj izvor zvao tako poslao. I on je otišao i tamo se umio i progledao. I onda su došli fariseji da ga ispitaju, onda je narod vidio to čudo, tamo pošla se priča i sad. Oni koji su trebali da uče narod veri, da ga uče zakonu, da prepoznaju Mesiju, najučeniji, oni su stalno bili najveći protivnici Gospodu. I stalno su gledali kako da ga uhvate u nekoj reči, u nečem da ga za nešto optuže. Tako su oni sad ispitali ovoga čoveka, znači slepog od rođenja, nepismenog. I on im je sve ispričao kako je progledao. I sad, to je bila vjerojatno subota, kada se ne radi. I zato oni kažu, on je osudiš odmah Gospode što on to tako radio. I pitao njega šta on mislio, kaže, mislim da je prorok. Jer kaže, nikad se nije čulo da je neko slepome od rođenja otvorio oči. Znači, jedan nepismen čovjek, čovjek koji nije pročitao nikakve knjige, koji nije išao ni u kakvu školu, shvatio o čemu se radi. Znači, odmah je poznao Gospoda i poznao silu Božju. I onda je počeo, to je najveća pouka ovde, što kaže svima nama, koji smo mnoge škole izučili. Onda je on tim učenim farisejima rekao, zna se da Bog sluša onoga koga poštuje i komu dobro ugodi. Znači, da nije, kaže on, od Boga, ne bi mogao ništa činiti. To je jedan slepac, jedan nepismen čovjek rekao najučenijim ljudima toga vremena, koji Gospoda nikako nisu hteli da prepoznaju i stalno su tražili nekako da ga se otarase, zato što su se bojali što je narod krenuo za Gospodom, što je počeo da ga sluša i tako da je, bojali su se za svoje zarade, bojali su se da će da ode sav novac od njih, da će svi da se okrenu od njih.
ka Gospodu. I samo su gledali kako da ga osude. Čak i roditelji su se plašili, znači da kažu kako je on progledao, zato što je već bilo odlučeno da ko pođe za Isusom, da bude odlučen od sinagoge. Eto, to je ova priča, pa i mi da ne budemo slepci, da ne bude i sad da se pojavio Gospod ovde među nama, verovatno da bi ga neki preučeni, da kažem, i teolozi, ne bi ga možda ni primili, ne bi ga ni poznali. Da ne budemo i mi takvi, braći i sestre. Najveća nauka je to je sveto jedivajte. Znači, svaka nauka koja se protivi Svetom pismu, Svetom Evanđelju, knjizi postanje, nije nauka, to je laž. Mi živimo u laži i u laži se učimo i teramo tu našu decu da idu te škole, da nauče sve te žive laži, a posle se pitamo što su nesrećni i tako dalje. Zato što ono najvažnija stvar nismo ih naučili. Nismo naučili od malena da se krste sa 40 dana, da se prišešćuju, da prime Hrista dok su čisti i da ga prime za ceo život. Takva deca će imati rasuđivanje. Neće posle upadati u drogu, u kocku i tako dalje i u razne druge stvari koje su sad ovde u ovom svetu tako rasprostranjene. Znači, ako ih mi nismo naučili dok smo bili mali, nismo krivi. Naravno, i mi nismo znali tačno za veru jer je bio taj vakum napravljen. Napravljen je kako? Kroz škole. Koje škole napravljen? Koje naše škole osnovao? Šta su nositelj Obradović i Vuk Karadžić? Nositelj je bio mason, a Vuk je bio poslušnim jednom drugom masonom. Zašto su masoni osnovali škole? Pa daš baš kroz škole da proture sve laži i o postanju, o nastanku sveta, ja samo da mi budemo zbunjeni i da gledamo na Sveto pismo kao neke priče za malo decu. Nisu to priče za malo decu. Sveto pismo je istina. Gospod je rekao, ko jednu crticu, jedan zarez promeni, kaže, najmanji će se zvati sasvim nevjetno. A Sveti Teofilom Blaženi Gokšinski kaže, neće taj ni primirisati sasvim nevjetno. Jeretici se slikaju na ikonama na opačke u paklu, znači glava je u plamenu, a noge su gore. Svako ko izmeri nešto što kaže on, jedina istinita vera je ova naša pravoslavna. I mi to bogatstvo imamo, ali slabo ga poznajemo i slabo ga pravoslavno. E zato dolaze ono što ne znamo, onda dođu Jehove, dođu ovi, dođu oni, priče, ko ne zna, ko nije čitao Evanđelje, ko nije čitao tumačenje Evanđelja od svetih otaca, on ne može da razazna da li je to tačno ili nije tačno i tako dalje. I puno ljudi se tako upeca i upadne u te zavuke. Jedini pravi ekumenizam to je da se svi vrate u pravu veru, ono što je bilo na početku. Kako je Gospod predao apostolima i kako su apostoli predali nama. A to je naše pravoslavlje.